će tih 12 osnovnih vremena i rekli smo da od tih 12 mi ćemo stalno koristiti 10. Tih 10 vremena je praktično podeljeno u dve grupe, u gornja vremena i u donja vremena. I sad ćemo objasniti kako se ona upotrebljavaju. 85% upotrebe vremena u engleskom jeziku predstavlja osnovna upotreba. Osnovna, i to ćemo pokazati odmah sad. Dalje, 13% predstavlja takozvano smicanje. Smicanje vremena, to znači da praktično možemo sadašnjim vremenom da izražavamo budućnost ili prošlim vremenom da izražavamo sadašnjost. To ćemo isto sada pokazati. I treća stvar je 2% napredna upotreba vremena. I ta napredna upotreba vremena nije esencijalna da se nauči, zato što se koristi zaista u malom procentu konverzacije, i ako vi znate osnovnu upotrebu vremena i smicanje vremena, vi znate 98% upotrebe svih vremena u engleskom jeziku i vi ste kompletno rešili vaš engleski jezik. Ajmo sad da vidimo, znači, osnovnu upotrebu vremena u engleskom jeziku. Gornja vremena su takozvana kratka vremena ili simple tense. Šta to znači kratka vremena? Ona su samo usmerena na radnju. Znači, ona kaže, ja imam fudbal, ja sam gledao televiziju, ja ću jesti krompir. Znači, to su kratka vremena. Donja vremena su, za razliku od gornjih, dugačka vremena. I razlikuju se od gornjih u sledećoj stvari. U 2 sata. Šta to znači 2 sata? Gornja vremena i donja su potpuno ista. Znači, po svom suštinskom smislu su potpuno ista, ali su donja produžena, odnosno trajna, odnosno continuous. I recimo, ja ću igrati fudbal sutra, to je gornje vreme. Kako bi bilo donje vreme? Ja ću igrati fudbal sutra 2 sata. Znači, donje vreme je dugačko, ono traje. I kad hoćemo da opišemo radnju koju ćemo raditi sutra i hoćemo da opišemo samo to kratko, recimo, ja ću gledati televiziju, ok, I will watch TV. Ali ako hoćemo da kažemo ja ću gledati televiziju sutra 2 sata, onda moramo da kažemo donje vremeno. I will be watching TV for 2 hours tomorrow. Znači, praktično, gornja vremena su kratka, donja su dugačka, i donja i gornja po svom smislu su potpuno identična, samo što ova donja duže traje. Ajmo da probamo za sadašnje vreme. Ja igram futbol sada, I play football now. I I am playing football now for 2 hours. Znači, ono što smo učili u školi, da uz pomoć priloških odredbi vi možete da odredite koje vreme, recimo za ovo gornje vreme, to je inače simple tense, present simple tense, za njega postoje priloške odredbe always, usually, every. To fizički nije tačno. Vi možete te priloške odredbe da koristite i dole. Recimo, I am playing football usually for 2 hours. Ja igram fudbal obično po 2 sata. Znači, gornja vremena su kratka, donja vremena su dugačka. Gornja vremena samo kažu da li radi nešto ili ne radi. Znači, ja sam gledao televiziju juče, I watch ad. Naravno, čita se I watched TV yesterday. Ali donje vreme bi bilo I was watching TV yesterday for 2 hours. Znači, ja sam gledao televiziju juče 2 sata. Znači, mi praktično imamo dve grupe vremena. Gornja su kratka i ona samo kažu da li si nešto radio ili ne, nešto nisi radio. A donja vremena kažu koliko si dugo to radio. I praktično zbog toga se donja vremena zovu continuousi ili trajna, a gornja vremena se zovu simple, odnosno prosta, odnosno kratka vremena. I to je osnovna podela na gornja i donja vremena. I gde god vidimo gornje vreme, I will play football, znamo da je to kratko nešto. Gde god vidimo donje vreme, I will be playing football, recimo, znamo da je to dugačko, da smo nešto ili da ćemo nešto dugačko raditi. Recimo, ako kažemo I was playing football, to je tako u prošlom vremenu, i šta znači? Ja sam igrao futbol. I was playing football yesterday. To znači da sam ja juče igrao futbol, ali dugačko, je tako, parče vremena. Igrao sam ili celo prepodne, ili ceo dan, ili 2 sata, ili pola sata. Gornje vreme, I played football yesterday, samo kaže da sam igrao. Znači, ovo donje vreme kaže isto što i gornje, da sam igrao futbol, ali plus objašnjava da sam to radio dugo. I recimo, ako vas šef ili vlasnik ili gazda pita, da li ste radili juče? To je, znači, naravno prošlo vreme.
I sad, hoćete li vi odgovoriti gornjim kratkim vremenom, jeste ja sam radio juče, ili ćete odgovoriti donjim dugačkim vremenom, ja sam radio juče. Naravno, ukoliko odgovorite gornjim vremenom, I worked yesterday, vi ćete dobiti otkaz. Zašto? Zato što vi šefu morate da objasnite da ste vi radili ceo dan juče. I was working yesterday. Znači, da je tu zaista bilo posle da ste vi to dugo radili. Mislim se da je sada kristalno jasno da gornja grupa vremena predstavlja kratka vremena i ona samo kažu da li se nešto desilo ili se nije desilo. Donja grupa vremena predstavlja dugačka vremena i ona kažu da smo nešto dugo radili. Da napomenemo samo još jedan put, pokušaj da se nauče upotrebe vremena u engleskom jeziku uz pomoć priloških odredbi tipa always, usually, every ili now, to fizički nije tačno. Znači, ne može se tako uraditi. To su neki specifični slučajevi koji su izvučeni iz konteksta, pa onda kad neko pokuša da nauči uz pomoć priloških odredbi, onda on mora to da uči napamet. Ajmo sad da probamo da vidimo, rešili smo znači razliku među gornjih i donjih, buduće vreme, ja ću igrati fudbal sutra, a ovo dole, ja ću igrati fudbal sutra ceo dan. Znači, ovo je dugačko. Sadašnje vreme, ja igram fudbal sada, a sadašnje donje, ja igram fudbal sada 2 sata, znači ceo dan. Prvo prošlo vreme, drugo prošlo vreme i treće prošlo vreme. Sad moramo da rešimo naša prošla vremena. Po čemu se razlikuje prvo prošlo, od drugog prošlog i od trećeg prošlog? Evo, to ćemo raditi dosta jednostavno. Juče, prvo prošlo, ovde ide nekada i ovde ide nekada davno. Šta to? Kada koristimo prvo prošlo vreme, znači bilo gornje ili donje, to je uvek za precizno definisano vreme dešavanja radnje. Ajde da probamo da usrećemo jednu sliku koja će nam to omogućiti da malo razumemo bolje. Strelica u centar uvek označava neku preciznost. E sad, ako hoćemo da kažemo neku radnju koja se desila u prošlosti, mi koristimo da tako neko od ovih 6 prošlih vremena. Ali koje? Za radnju koja se desila u prošlosti, a znamo kad se desila, recimo desila se juče, desila se prekjuče, pre 7 dana, pre mesec dana. Znači kad precizno znamo kad se desila radnja, mi ćemo koristiti prvo prošlo vreme. Kada ćemo koristiti drugo prošlo vreme? Kada ne znamo kad se desila ta radnja, ili nam vreme kad se desila radnja potpuno nije bitno. I zato imamo ove strelice van centra. Šta označava strela van centra? Označava neku nepreciznost. I sad, ako koristimo prvo prošlo vreme, to je precizno definisano vreme vršenja radnje. Recimo, ja sam igrao fudbal prekjuče. Ok, prvo prošlo vreme. Ja sam igrao fudbal pre mesec dana, prvo prošlo vreme. Ja sam igrao fudbal nekada, drugo prošlo vreme. Ja sam gledao film Pirati sa Kariba nekada, drugo prošlo vreme. Ja sam voleo da jedem kikiriki nekada, drugo prošlo vreme. Znači, prvo prošlo vreme, to je precizno definisano kad se desila radnja. Drugo prošlo vreme je samo da li se desila radnja. I ako vas neko pita da li ste nekada igrali fudbal, vi uvek kažete ovako: drugim prošlim vremenom igrao sam fudbal. Ali ako vas neko pita da li ste prekjuče igrali fudbal, vi ćete morati da odgovorite prvim prošlim vremenom. Ako vas neko pita trećim prošlim vremenom, to znači da pokušava da vas pita da li se nešto desilo nekada davno. Recimo, ja sam igrao fudbal kad sam bio mali. Koje je to vreme? Treće prošlo. Ja sam gledao film Pirati sa Kariba pre 10 godina. Treće prošlo vreme. Ja sam voleo da jedem kikiriki kad sam bio mali. Treće prošlo vreme. Znači, u engleskom jeziku postoje 3 prošla vremena, prvo, drugo i treće prošlo vreme, i svako od njih ima svoje 2 oblika, kratki oblik i dugački oblik. Ako vas neko pita da li ste juče jeli sladoled, ako vi kažete ovim gornjim, kratkim oblikom, on će znati da ste jeli sladoled. Ali ako vi kažete ja sam jeo sladoled juče, onda ćete praktično njemu staviti do znanja, ako kažete donjim oblikom, da ste mnogo jeli sladoled, da ste to radili duži vremenski period. Ako vas neko pita da li ste igrali fudbal nekada, je li tako, to je samo ovo gornje vreme, je li tako? Da li ste igrali fudbal nekada? Jeste ili niste? Kratko pitanje i kratko vreme za odgovor. Ako vas neko pita da li ste igrali fudbal nekada po ceo dan, onda vi morate da odgovorite šta? Ovim donjim prošlim vremenom. I ajmo da vidimo, ako vas neko pita da li ste igrali fudbal nekada davno, to je gornje vreme, kratko. A da li ste igrali fudbal nekada davno po ceo dan,
donje vreme. I sad da sumiramo. U engleskom jeziku gore su kratka vremena, dole su dugačka vremena. Gornje vremena i donja po istoj tako liniji su potpuno identični po svom smislu. Samo su donja produžena. Znači, ja igram fudbal sada, možete da kažete komotno I play fudbal now. Ok, da li igraš fudbal sada? Igram. Znači, samo ste rekli činjenicu. Ali, ako vas neko pita da li igrate fudbal sada dva sata, već dva sata, onda vi kažete jeste, ja igram fudbal sada već dva sata. Prvo prošlo vreme, ja sam igrao fudbal juče, ja sam gledao televiziju juče i ja sam gledao televiziju juče celo posle podne. Ja ću gledati televiziju sutra, ja ću gledati televiziju sutra po ceo dan. I znači razlika između gornjih i donjih vremena u dužini je tako trajanje radnje. Gornja vremena samo kažu da je radnje postojala i ništa drugo. Znači ne govore o dužini, a donja vremena govore da ne samo da je radnje postojala, nego da se vršila duži vremenski period. Ovo je bila ta osnovna upotreba vremena u engleskom jeziku. Ako ovako shvatimo upotrebu vremena u engleskom jeziku, nećemo imati nikakvih problema. Znači imaju dve vrste vremena u engleskom jeziku, kratka, gornja i dugačka, donja. Da li mogu da se koriste i gornja i donja, da li je velika greška ako se izmešaju? Pa nije. Ako vas neko pita jeste igrali fudbal juče ili pita vas prvim vremenom i vi odgovorite prvim vremenom jeste igrao sam fudbal juče, to je okej, samo ste rekli činjenicu, jesam, nisam. Ali ako odgovorite donjim, vi ćete naglasiti da ste duži vremenski period igrali fudbal. Znači, ovo je bila upotreba vremena u engleskom jeziku. Ono što treba skrenuti pažnju je da ova vremena, osim što mogu da se koriste istovremeno i gornje i donje, znači, to se malo poslije s onim što se zvanično uči u školi, one mogu da se mešaju i da se koriste simultano i prvo prošlo, i drugo prošlo, i treće prošlo. Sad ćemo da pokažemo na primjeru. Recimo, da li ste igrali fudbal pre 6 meseci? Ako pitate mene, pošto sam ja za nijansu stariji, ili tako, to će za mene biti prvo prošlo vreme. Ali ako pitate neko dete koje ima 2 godine, da li je igralo fudbal pre 6 meseci? Za njega je pre 6 meseci praktično, je li tako, jako dugačan vremenski period i vi njega možete to pitati prvim prošlim vremenom, ali ga takođe možete pitati trećim prošlim vremenom. Znači, potpuno komotno možete koristiti i jedno i drugo prošlo vreme. Ajmo da vidimo dalje, primjer taksi stanice. I sad, ja sam vozio ženu juče sa dvoje dece na autobusku stanicu juče. Je li to prvo prošlo vreme, pošto je tačno određeno juče, ili treće prošlo vreme? Pazite, u taksi stanici sve što je bilo pre dva sata je davno prošlo vreme. Znači, mi možemo da kažemo da sam ja vozio ženu na taksi stanicu ili prvim prošlim vremenom, ili potpuno komotno, trećim prošlim vremenom. Jer je to zaista, u smislu taksi stanice, zaista daleka prošlost. Pre 5 dana, kod nas, to je prvo prošlo vreme. Ali, u smislu taksi stanice, to je davna, davna, davna prošlost. Oni primaju po hiljade poziva, tako nema. Znači, sad smo objasnili da postoje kratka i dugačka vremena u engleskom jeziku i sadašnje vreme nije problem, buduće vreme nije problem, prošla vremena nisu problem, samo da znamo da ih razlikujemo. Ovo je juče, nekada i nekada davno. Gornja su kratka, donja su dugačka. To je bilo 85% upotrebe vremena u engleskom jeziku i ako to shvatimo, mi smo shvatili ključ engleskog jezika, znači što se tiče upotrebe vremena. E sad, ostane da uradimo još ovo smicanje. Kako se radi smicanje i šta je to uopšte smicanje? U engleskom jeziku vi možete, kao i u osnovnom i u srpskom jeziku, da pomerite vremena za jedno mesto u levo. Šta to znači? Recimo, I play football i I am playing football, je li to sadašnje vreme? Pa jeste, ali ako dodam priložku odredbu, je li tako? I play football tonight. Ja igram fudbal večeras. Vi praktično, uz pomoć ja igram fudbal ove priloške odredbe večeras, smičete ova dva vremena i praktično objašnjavate budućnost preko sadašnjih vremena. I to je praktično sadašnji futur. Znači, vi sadašnjim vremenom pričate o budućnosti. Znači, ovo je bilo, ja ću igrati fudbal večeras, a sadašnje vreme, I play football tonight. Znači, ja igram fudbal večeras. Lep primer za to je, mi idemo na godišnji odmor u Španiju. I sad vi, sadašnjim vremenom, mi idemo, znači mi sada idemo, ali kažete na godišnji odmor u Španiju, to automatski znači da ćete raditi za nekih mesec dana i slično. Znači, smicanje vremena